Slogan ovogodišnje kampanje tokom Evropske nedelje mobilnosti je Krećimo se kvalitetnije, a cilj je da se promotivnim manifestacijama doprinese smanjenju korišćenja putničkih automobila i da se poboljšaju uslovi za javni saobraćaj kao i kretanje biciklista i pešaka. Namera je da se ukaže na korišćenje alternativnih načina prevoza kojima se štedi energija i štiti životna sredina. Tim povodom u Pirotu je danas obustavljen saobraćaj motornih vozila u delu ulice Srpskih vladara od ulice Knjaza Miloša do pošte. Manifestaciji Dan bez automobila prisustvovala su deca iz predškolske ustanove Čeka Jova Zmaj na zatvorenom delu ulice gde su organizovane aktivnosti u skladu sa ciljem kampanje. Automobili zagađuju vazduh. Automobili treba da gledaju levo desno da se ne sudare. Jer lepo kad je dan bez automobila. Da. Da li ti ideš češće automobilom ili više ideš biciklom ili nekim drugim prevoznim sredstvom ili pešaka? Više idem s biciklom. Mama i ja idemo do vrtića sa trotinetom, a tata me vozi sa biciklom. A biciklom. Biciklom je bolje nego? Autom. Jer ti ideš češće biciklom nego autom. Pa ja nemam biciklu. Jer ideš više pešaka? Pa idem pešaka. Da li tako štitimo životnu sredinu? Da. U Pirotu oko 18.000 registrovanih motornih vozila. Od čega 16.500-17.000 putničkih automobila. To je stvarno preveliki broj za grad veličine Pirota i mi iz tog razloga upravo i želimo da promovišemo i druge vidove kretanja koji su mnogo zdraviji, a to su pešačenje, biciklizam, upotreba ovih lakih vozila i njima slično. Zakon o bezbednosti saobraćaja je poslednjih godina i prepoznao te aktivnosti u smislu edukacije i prevencije. Mi unazad 5-6 godina imamo konstantno edukativne radionice i preventivno-promotivne aktivnosti sa svim kategorijama stanovništva. Naravno, najbitnija su nam deca i najmlađi učesnici u saobraćaju, ali podjednako radimo i sa starijima, radimo sa osobama starijima od 65 godina koji su takođe prepoznati kao ugrožena kategorija, naročito u svojstvu pešaka i biciklista. Dakle, sve te edukativne akcije, preventivno-promotivne, u kombinaciji sa restriktivnim merama, za sada mogu da kažem da daju rezultat. Manifestaciju je pokrenula Evropska komisija, a u Srbiji se organizuje uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji, Stalne konferencije gradova i opština i Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture.